Sećam tog tužnog dana kada je tvoj otac stanovao u soliteru. To je bio tužan dan i ceo Pirot je bio na nogama. Ti si bila, rođena tad, nisi bila? Bila sam rođena, ali sam bila beba. Šta si od svojih bližnjih saznala o svom ocu? Pa iskreno, ja o njemu ne znam mnogo. Znam da je, bio dobar čovek. A u stvari to što je, poginuo, to govori o njemu kakav u stvari on bio. Ti vičeš na njega, ja njega znam, sećaš me na njega. Reci mi šta su, bliži tvoji, šta su govorili? Ti si bila mala, ti se oca ne sećaš sigurno? Ne. Slike su ostale? Slike, da. A šta ste pričali, kako je poginuo, gde? Poginuo je na Košarama 99. godine. Na tom obrtovanju, to je to. On je tad koliko godina imao? Nisam sigurna, mislim da je 23. A majka? Majka je poginula kad je imao 25. Tako nešto, nisam sigurna. Ti si bez roditelja? Da. Živiš sa bakom? Da. Šta radiš? Molim? Šta radiš? Ja sa školom još uvijek. Učila sa školom? Ne, ne, druga sam godina ekonomska škola. Jer država nešto pokazala? Neku brigu prema tebi, s obzirom da si ostala sama? Imam tu vojnu invalidninu koju uzimam po ocu i to je to. Dobro, ostale su slike i uspomena sama. Ništa vidim da se ne ponovi. Hvala ti puno, samo napred.